ne gori. To je najveći problem. Nisam ni tula i spremio, stižu ljudi. I ti si mi metila ona čizma što nazvajem svake godine kad palimo vatru za Lazarice. Znaš da sam lane, u opanke, sve prste izgoro. Umalo mi nokti nisu otpali. Znaš ti kako to bole? Strašno. I ga je Deran, da čujem. Onaj? To naše dete. Taj ko ceo dan juri svojke i udarao tu tambu. Još od kad se ošišao. To je na vašu. Svi sve na moje, da? Da. Jeste. Čuti, molim te, ne znam samo na koga. Jedva sam te da ja se zauzela. Svaku noć, leluja selom polu. Jeste. A sad si nešto malo... I galeševi, opet otkazali, a? Mi ćemo dogodine da organizujemo Lazarice. Svaka 20. godina dogodine. I ko će nego mi okovački opet? Mari, kad ja to volim. Volim kad se celo selo sjati tu pred našu avliju. Nekad je to drugčije bilo, znaš. To svaki sokak po nekoliko familija slavilo vatru za Lazarice. Nekad kod mog deda Srede, pa kod mog oca Obrada, a sad je kod nas. Se sećaš kad sam ja, mlad, crven, jaki, gusti obrva, to tad bilo u modi, kod mog deda Srede priskočio najveću vatru, to taka vatra bila, a ti stojiš tako šelobašće, naslonjena na penđe i bleneš u mene lepog Derana. Umalo špaletno nisu odvalilo. Da, tako ti. Blenje. Jeste, blenje. Te tvoje obrve, to si izgorio kad si preskočio vatru. Ništa nije ostalo. Mislili ljudi da se Števa Languš digu iz groba kad prođeš ulicom. Plašite se prosto. Števa Languš? Ti se njega setila? Ali taj volo da tera mačke i sluša. Ti sada ne zostaš. A to ja danas tako samo radi reda, valja se, znaš. Da, jeste, makso valja se da se valja. A lepo je to. Pa da, lepo. Pa teramo Lazarice. Pesma devojaka, osmeh umaša, paput sketava. I svake nove godine neki novi poljubac, neka nova ljubav. Nekad nije sad naša deca, vidiš. Još mi je moja baba Jelka pričala. Da su žene terale zle duhovi sela na taj šeprilovci. I bosi su muški palili vatru kroz kapiju. Pa kad iziđem iz sokak, pa pogledam prema Sanadu, a celo nebo se rumeni, ceo Banat slavi Lazarice, dan pred Lazarevu subotu. Jel stižu ljudi? Čini mi se neko se naziva i kasno. Kasno, pa to uvek kasno, ja stvarno. Ti ništa ne spremio. A moje malo sredi dvorište, gledaš što? Ja ništa ne znam. Pa ni to ne valja. I gledaj, skoro ne stoji pravo. Ovako mora se. A mora ušrek. Tako.